Vaskrsnu, za koji je ministar Vujović rekao da se tim rebalansom iskazuje stanje na dan 19. decembra 2014. godine. Dakle, imamo predlog budžeta za 2015. godinu sa stanjem javnog duga na dan 31. oktobra 2014. a rebalans za 2014. prikazuje stanje na dan... Zahvaljujem. Dr. Vladimir Orlić. Po amandmanu, gospođo predsednice, dakle, vrlo kratko, pozvao bih da završimo polako sa raspravom po ovom amandmanu i ujedno dajem komentar i za predlagača i za kolege koje podržavaju ovaj amandman. Amandman koji predlaže da se u članu 3 stavu 3 reči 31. oktobar zamene rečima 30. novembar. Naravno da ne može da bude prihvaćen, zato što je u tekstu data i cifra duga na datum koji je stavljen u originalni tekst. Iako se taj iznos, makar za jedan jedini dinar, promenio na bilo koji način, a naravno da jeste, usvajanje ovog amandmana bi rezultovalo da imamo faktički pogrešno stanje u tekstu. Hvala najlepše.